Εδώ. Γεια σου, Έλα, Γιώργο. Λιούδη, όμοι! Εγώ Κοτράδης, τη λέω τώρα. από τη σπίτι σαν νορμάλαν, οκ, βάζει. Πατέ, πότε, τι είναι νορμάλνα. Γεια σα, μου εκ νορμάλνα. Βιέσαι, κάτσι. Γεια Τι σα. είναι νορμάλνα, τάτσι, τάτσι, νορμάλνα. Τσέπε, στα τσέπε, είναι στο μισό, δε πριτίσνουν οι μοιόνι. Πατέ, ούβιε κβίτσε, τάτσε, κανέκι να βίτσε, πόδα, Λιούδη. Ποντέριτε, Κόκκι, μπρε, τι θα πω, δε ρε, δε ρε. Δε, Για μπορείτε σάμω να τάπκα σούτι, τι μόγω του πανέρτη. ουζετή. Μόγω του ουζετή να τάπκα. Τι είναι ένα τάπκα, νιούζι. Δα, άιμω να Πανέρτη, τάπκα. ασκιά Γιατί σάμω σούτι. τάπκα είτε σάτε. Λιούδι, είτε μας σέρε μας live. Άιμω, λιούδι, ρόκα, σέρου Τάπκα είτε είτε live, σούσε δάτι. ούτε λάιβ. Δένει κάκος η Δένει. Πονέριτε, λιούδι. Δένει κάκος η Δένει. Γεμπέλ. Μέδο, χβάλα μέδο, χβάλα πούνο μέδο, μέδο, μπρούντο. Άι μου, Ρεσόρ. Λιούδη. Ρεσόβατε μέδο. Μόλι ζελκό, μισακά ζελκό. Λιούδη, είδε μου. Αϊ, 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 α. Σέρουйте σβί λάι, λάιβ. Λιούδη, είδε μου, σέρβατ λάιβ. Ιάνκο, δες Ιάνκο. Dobro večer, ljudi, odrite je, vrate je na tvorničke postave, vrate je u R10. Kako si ti bre, Isidora. jao Bože, ti ćeš nekoga da poderaš. Ljudi, ajmo da ga rešimo da plače. Kako bre, aha. Ubi se plakajući, ubi se plakaju, sane leva na šeru. Ljudi, ajmo četiri ruže, ljudi, ajmo četiri ruže. Dina, vala, Gozaković, ljudi, ajmo još idemo tri dve ruže. Ljudi, ajmo ruže. još tri ruže. Kelava, idemo, još dve, još jedna. Ljudi, ajmo još tri ruže, Srpkinja, ljudi. još jedna ruža da ispunimo spi da Još poderamo dvije ruže, Husenija. ljudi, ajmo Idemo požur ga dvije ruže. uzeti. Ajmo, ljudi, požur dvije Idemo ruže. uzeti 87 hvala. Sad ćeš da dobiješ tih A, 87. Ljudi, jebem bit ti. će puta dva. Bit će puta dva, idemo da ga uzmemo na puta dva, ljudi. Aj, aj, aj. Sve duplo. Jeli, što si nešto miran večeras? Šta ti je? Alo, aj se sama Kristijane, hvala blokira. Kristijane. Šta hoćeš bre? Šta je? Koji problem imaš ti? Daj da vrati se na prvobitne postavke, te ne bi ja Ajde, ja morao sam, vratiti. hoćeš da me ti vratiš na prvobitne postavke? A? Tebe! Mene? Tebe! Da. Vidiš Pa kako lepo tebe da kad si, mogu, jer ti vidiš tebe da kako lepo mogu kad si vrati. normalan, kad si kulturan. Čim kreneš ono tvoje Alo, srce, izgledašaš. nemaj mi ti govori kakav ću Srpkinja, ja biti, hvala. nemaj mi ti govori. Gurzaković, hvala Gurzaković. Sad će te Gurzaković rešiti, ne brini se. Nemoj mi ti govori kakav ću ja bit. Alo, ja ti kažem kakav trebaš da budeš, a ti kako hoćeš, O, mene baš briga. ti da mi kažeš kakav ja trebam da bude. Da, ja. Nemoj mi ti ljebati. Nemoj mi Jeli, ti ljebati ti priča. kad gubiš, tebi nije dobro. Gledaj, odmah se nerviraš, odmah gledaš kako ćeš da me isprovociraš, da me vrijeđaš. Ja nikad, Da. ja se rikam. Ljudi, idemo šerovat live. Ajmo ubit ovu, Ma, ajmo nisam ubit biber od ovu. života, ovaj. Gizela, hvala na Ne trebaš šeru. da budeš budala, trebaš da budeš normalan, znaš. De, alo ba, slušaj me, odjebi Amo, bona, reci, odjebi pa Gurzaković te šta. rešava parfemima, gledaj. Alo, alo ba, ej, Trebaš ej. da budeš fin, zanimljiv dečko, da budeš normalan, Alo, alo, dostojan. pusti mi ti te priče, A ne pališ ovaj, onda ti ćeš mi mi reći shvatiš da mi kako ono se djeca vrijeđaš. pravi, alo, ti ćeš mi reći kako se Dragano, djeca pravi. posmija, molim Mire, te ljubi te tebe. brat, udri, Elvira, hvala na Ma kako šeru. ti udreti bre, nemoj da te moji ljudi reše na tapkanju. Tapkajte životom svi, šerujte like, O vidim da jebem zahvati. ti, o jebem ti, o jebem ti, dao će mi kouč. Ući će ti, moraš samo da se raširiš. A može i tebi da uđe, znaš, može i tebi da uđe, i onako u tebe doliko tune u vrandu. Kako si jadan, vidiš kako si jadan. Baš Pa si jadan. gledaj tebe kako si jadna, gledaj Ugledaj se tebe na šta kako si ličiš. jadna. Gde, Alo tebe, uzmi bijačko, ale me, ale me, okreni brate, se, pogledaj se na ljubite, šta brate, ličiš. ale me, svaka čast.
Slušaj me, tebe Nemoj me kad je vređati. pop sveti, slušaj me, tebe Nemoj kad me pop sveti, on vređati. tebe Nemoj me sveti do vređati. mesto Ja sam. tebe ne vređam, nemoj Alo, me do vređati. mesto sam, nije Nemoj sveto me Božićko, vređati, nego do lepo ti mesto sam govorim. se Nemoj me poljeva. vređati. Ale me, Ja ti lepo ljubite, govorim, brat. nemoj me vređati. Budi normalan, Alo, budi kulturan dečko, ponašaj se normalno guska i je. to. Ljudi, Snajp. pazi snajp, ljudi, pazi Snajp, ljudi. snajp, ljudi, Drkinja, pazi snajp. Falkinja, ajmo svi zajedno snajp Rule, ubijemo. evo ruleta, brata, evo firme, ja... Foks, halo Alo, Foks. koga ću ja poderat? Tebe, koga ću ja evo poderat? Jao, slušajte ga, ljudi, Rule, sad se ljubite, napalio brat, da me ljubi treba uvedi, se jače, uvedete ga. brat, na Ajmo da ga zemaljskoj rešimo. kugli. Nemate rule Topi jačeg na kuki, zemaljskoj Tanja, ne mogu kugli, sama da ga pozdrav za rešim. tebe, Morate više brate vetela da bi ga moj. rešili. Ale me, silo nebeska, ale me, ljubite, brat. Crnkinja, Čedo, sreli svima. Čedo, Čedo, De, ponašaj se malo Isidora. normalno. Nemoj to Alo, raditi. Zašto to radiš? kupi sebi žagu, kupi sebi žagu, znaš. Joj, Slaba si ti, mnogo kisi. si bezobrazan, Deni. Budi malo normalan. Lepo sam ti rekla. Igrat ću Ja sa da tobom budem, ako si a normalan. vidi, po tebi sam ja normalan kad ja tebi šutim, znaš, kad ti me možeš Ne. svašta govori, pa ja Ne, tebi ti si šutim. normalan kada ne vređaš i kada Isidora, se ponašaš normalno. vrati se u rikverc prije vremena, Da, da, znaš, da, da. Evo znaš, kaže Slavićica, previše si. kakav seljak, ništa se ne čuješ od njega. Alo, Ja znam da si ti sada pobedio i da si nabije ti ovaj sada srećan. Meni je seljaka, drago nabije, kada ti slušaj pobeđuješ, me, ali ovaj džabi ti seljak loš. nabije te, alo, ovaj Čoni seljak Česki, ajde nabije vas, napusti mi live. slušajte, koji imate šta protiv mene. Alo ba, vrati se u rikver, potegni Jao, slušajte ručnu. ga, ljudi, slušajte ga. Ti si baš neka prženica opasna. Alo, gusko jedna, gusko, Alo, ti si prava gusko. ćurka. Alo, gusko, Ti gači, si ajde čurak gači. jedan kakvog nema. Alo, gači, zlato, juse, Nemoj me nemoj se vređati, ljudi. lepo ti govorim. Ne vređam te, nemoj me vređati. Lepo ti kažem. Vrijeđaš i te kako vrijeđaš, prva si počela, Nisam a ja, ja šutio sam ti sam na rekla. početku, prva Ja si sam ti počela. rekla, nemoj da Vrti se na lažeš. toj stolci, Nemoj da vrti se na lažeš, toj nemoj da stolci, lažeš. Oni pokaži da svoju sam ti jačinu gusan. pobjedu. Evo, rekao A ti je dok je Foks da rule si sa jalema gusan. u lajvu, nikad nećeš pobjediti, Josipe, znači nikada dok je pozdravio rule sa Josipe. jalema. Ma jadan si čoveče, jadan si, žao mi Idi, te. jadna si ti, ljudi, ajmo Duvaš pet se, duvaš ruža, se, si ljudi, ajmo pet pobedio, sad ćemo ruža. te napuniti kao Čikita, fanu sa ljubite, srećama. brat, Cela hvala vam, ti, hvala. Čikita, ajmo Idemo ljudi te ruže pet da ispunimo ruža, ajmo spisak. još četiri ruže, ajmo još dvije ruže, ljudi, ajmo samo još dvije, još jedna ljudi Još tri ruža. ruže da ispunimo. Izela, hvala. Elvire, Tri Adine, ruže. ljudi, Pa Adine, to Jesse, nije, Adine, stignemo. povrati me Još moj. dve ruže, još Ej, jedna. alo, Isidorce, znaš šta Jedna, možeš bravo. dobiti? Možeš jedino dobiti kaktus Nokat, kakav, hvala. da se E, nemoj da se nabodeš na njeg, duvaš. ništa Prestani da se drugo. duvaš više. Hvala svima, ljudi, za ruže. Možeš da dobiješ kaktus, jer si Hvala čista nula, kopkačima mojim čista si divnim. Hvala nula. svim ljudima Ljudi, koji su puta live. U dva, Bečeski, idemo na bravo, puta hvala. dva, ljudi, ajmo uduplo i ubit, Nemoj se idemo i kloniti, uduplo znači, ubit. prestani to da radiš. Džabe se Ej, duvaš. uduplo, gledaj sad uduplo ubijanja, gledaj sad uduplo ubijanja. Ljudi, udri sad na Si ti puta jadan, dva. to je strašno. Bato vijen, hvala. Ljudi, Pravi odri si na seljak, puta kažem, dva, vidim kada si ljudi, pravi Rule, seljak. Dina, bravo Ali Dina, ne ajmo znam ljudi na drugačije kako će puta da na dva. TikToku da nešto promeni, pa mora tako da se ponaša. Meni je njega jako žao, ali jebi ga, jedino na taj način Alo, sad on tebi može da mene privuče džao, ti pažnju. čita Ljudi, Dina, sve dobro, ljudi, ajmo da hvala probamo da vam. ga rešimo. Djevojko, Hvala, djevojko, Črkinja. djevojko, vrati se u rikverc, lijepi Dolazi, lijepo te rikver. vidite. Rule, Nije problem ljubite, uopšte, brat, ne brini se ljudi. ti za Ajmo rikverc. rule sa zapad. Ne brini Ajmo se ti za svi. rikverc uopšte. Alo, slušaj me. Kod mene ti motorke ne pale, hoblarice, znaš, šmin papiri, to. Vrti E, se na Deni, toj ne duvaj stolci se, za molim te, četku. ne duvaj se. Alo, Ne Isidora. duvaj se, opušteno. Alo, Isidora, ne smiri se, Isidora. ide i ćuti. Isidora, alo, ti si zašume samo, ni za šta drugo. Slučaj me, Jo, vlada ni Ivaj bolja ti od jada tebe. ne znaš ni motorku da upališ. Ajde, ne lupaj Pa gluposti, gledaj, molim pa te. gledaj, alo, al znam Ti ne dobro, znaš al ni znam motorku dobro, da upališ, al tišina. znam dobro spivicu da krešem. Ne znaš ti ništa.
Pa šta ti znaš, Ti šta ne ti znaš znaš, dalje pa od nas, tebi treba, ja znam pa sve. tebi treba, Ti Eldine nisi brate, šumo. evo Eldina brata, Ti evo nisi za Eldina, šumo, evo čovjeka, ti si evo za čovjeka pustinju koji tamo da te sudi zave, da te večeras, čovjeka zavežu koji sudi. za da te Slušaj, pokopaju pa pod tebi zemlju. treba, pa tebi treba za bojler uputstva za upotrebu, tebi treba Ja, za koliko bojler si jadan i uputstva za glup. upotrebu. Joj Bože, koliko si jadan i glup. Ti si slabe, fajde, vrti se na toj Ma bok stolci, s tobom, alo, ne samo znam ni na to bicikl da možeš da vozim, se ne jadan. vrtiš. Aloba, aloba, ti slušaj jadan me, imaš pa devojku tebe pomoć, nisu, jeli? ej, Da si ti prvi put oduzeo slušaj me, nevi... slušaj me. Ja, ne mogu. Znaš šta sam ja radio prvi put, Kaže jebavora, ti doznali, Tina, tebe eto ni što. psihijatrija neće primiti. Slušaj me, alo, Ali jebem mnogo ste povoljno. dovoljeni. Ajde, de spusti se na zemlju. De budi normalan, pristojan. Znači, kad Ajde, već igraš sa spusti, mnom, ponašaj ej, se ajde, normalno. spusti, ej. Ne mogu ja da se spuštam, znaš, ja sam Snajpajte visok level za ovoga tebe. Ja gada. sam... Ljudi, pazi snajp, pazi snajp. Rule, ljubite, brat, tako rule. Pazi snajp sad, ljudi. Pazi snajp. Verglaš. Vidi se ko vergla. Alo, ti si pa jedan... Pa nije će moji ljudi da se Bote troše na tebe. Kad te vide kultivator, tako jadnog... Jes, Kad te vide ej, tako jadnog... jes... Ali sačekaj da ti Još kažem. Kad jedno te vide igramo, tako jadnog... kućane, još jedno Dobro, dobro, igramo, još dobro. jedno igramo. Dobro, Ovo ako dobro, dobro, izgubi, dobro. ovo Tebe ako izgubi, uhvaćaš. blokiram. Ovo ako izgubiš, blokiram ti istog trena. Blokiraj Znači, odmah, nemoj blokiram. da čekaš da izgubim. Tako da, slobodno Blokiram te, blokiraj. znači ti si jedan Blokiraj motokultivator. slobodno, jedva čekam Rule, da me brate, blokiraš. veliko ti hvala, Ja Rule, baš volim da ljubite, me ti brat. blokiraš, tako neću igrati sa tobom i neću trošiti svoje vreme Ej, u života na tebe. ej, slušaj me, Jer slušaj ja me. se to češeš jer imaš Povuci flaške u se, glavi. mnogo si jadna, mnogo si jadna. Ej, Alo, ja se to češeš jer imaš motokultivator, flaške u gledaj, glavi. gledaj, Alo, kofeza labi. vaške u glavi su. Gledaj. Ljudi, ima vaške Alo, ovdje. Ima vaške, Mensure, pa se bako Mensure, evo i zdravno. Mensura, brata, Da se koji će nam čujem. pomoći ovdje. Alo, ti si Alo, vaške u glavi motokultivator su. Labin. Alo, ti si Imaš vaške motokultivator u glavi, Labin. šerujte live. Alo, ej, Imaš ej, vaške u glavi, slab ti je tišina. karburator, alo. Slab ti je Imaš vaške u karburator, treba glavi. ti dizne doštelovat. Imaš Adine, vaške u hvala glavi. ti. Ćao. Alo, motokultivator, Alo, slušaj vaške u me. glavi Alo, su. br, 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 br. Ej, Vaške traš su u mi glavi, sreza tišina. šnjivu, Ne mogu traš te mi slušati. sreza Tapkamo, šnjivu. svi tapkamo. Idemo voziti Trebaš mi tapkanje. sreza šnjivu, alo, pa ti dobra jedino Dobro, za gdje šesto frezera, ljudi, ne samo znaš gdje šta šesto drugo. ljudi tapka. Ovo realno, ljudi Ni za tapkaju šta svi. drugo. Pa ti ne mogla služiti količna rasvjeta. Nema tebe Joj, ništa. koliko si prost, Bože dragi. Alo. Ej. Slušaj me. Ja sam u kilovatima, ti si u konjima. Koliko imaš konja? Ah. Ti si, za tebe je konj plemenita životinja, druže. Mensure, Mensure. Alo. Alo, alo. Ti prizivaš Jesi samo jedna da te ljudi plemenita giftaju, životinja? a ne gifta te niko od srca jer te voli, kao što mene ljudi giftaju jer te Ej. vole. Ti Ej. tamo prizivaš, tebe je konj napravio i ti prizivaš ljude da te ljudi Ljudi, giftaju alo, zato što ljudi, nisi toliko jadan i bedan četiri sažali svi uže, ljudi da bi alo, ti giftali. alo. Konjino jedna raspala. Kelevac je Ej, raspala, gdje slušaj me, živiš? slušaj Znači, me, oni radi sa alo. tobom i nikada više Alo, pa prošao tebi jedan su, pa raspali. te... Serem ti Alo, samo pa tu kovu tebi su kosu. na čelo, Baš tebi kosu. su na čelo bacali Western Union, ono. Tebi Pogledaj su na sebe na što čelo vidiš bacali flašku Western jedna, Union, bre. ono. Gnjida Gledajte, jedna. mora. Dve ruže da Alo, ispaljaju gledaj. svi. Ti si Pa gnjida. gledaj ti, Prava si gledajte gnjida. kako izgledaš ko trolejbus i to Ti truli si ruka trolejbus. muškog roda. Ej, Ti si ej, ruka muškog roda, oće, gnjido jedna. ej, Napusti mi evo oće 200, evo oće Napusti mi, 258 ljudi da se igrate napusti mi proljeća, like, da se oni košar. jebu, a ti da Napusti cvjetaš, like. rule, ljubite brat, hvala. Evo oće 260 ljudi da se igrate proljeća, da te jebu, Ti a da si bre ti cvjetaš. promašaj, ti si jedan promašaj. Ti, Pa tebe bolje da ti, te ti si spršili propali, ti si nego što propali te abortus, upali u ovu ti si... stvar. Pepi, Pepi, Bog, ljubite šta ti brat. kažem? Alo, propali abortus. Ti si Alo, propali propali abortus. abortus. Ti, tebe ćale bolje da Alo. svršio na kamen nego što te gura u kevu. Alo, propali abortus. Bolje da ti je babo jebo guštera nego što ti je Ti si potrošeni tebe futur, napravi. bre, to si ti. Alo, alo. Tebe su napravili alo. Na kupe. Ej, ej. Ronaldo. Slušaj me.
Babo, Jutak frajer baba je da ti je napada nije ubog, nikoga o meni baba da napada ti je prvi, tako da mi slušane, nabraci baba da ti je pravdu, ubog hvala po da upadam u istresu, baba da ti je ubog Ajde, po baš mi istresu, pre iz ba, bi live, rodile slušam gnjide. jedan. Izađi mi iz live, ne Alo. pusti mi live. Ej, ej, bolje, bo, Pusti mi ej, live, da ja ti jebo, kažem. da jebo, ej, da jebo guštera, možda bi skakala se izlegla, ne bi Sad se ću ti. mutam, sad ću ti mutat i neću ti Ej, slušati uopšte, a pušta šta je muziku. bilo? Ajmo da ga Pa rešimo, ljudi. ej, Ima samo nas se ne 135-oro, budeš svađa, pa ne samo možemo se da ga ne budeš rešimo. svađa. Pa mjutam svinju, Ej, ponesi jedan pa skuštu sa mnom njegovog se ne ivodu, budeš svinju ljudi iz svađa, Lugina pitam Košara. ti ja Ma tamo kakvi te živci, Ramzi, štete, imam ti ja ženu pravo za kočiš, bejba, pušta, živci jota. su u koferu Ja odavno. sam ti Deni, sa mnom se ne svađa. Pusti me. Aj, Te aj, ti pobjedi aj. jednu, te ti pobjedi Samo jednu, to i gubi zna. O, ti se zato što jedan. rade oni. On tako zove Rule, Stojanova Kovaj. Ima neki alo, debil jel tamo što nam tu snima. nešto? I onda snima i pravi ovaj na Jeste. svom profilu, ono označava. Ja to ovdje pregledam. Alo, prst, Toliko prst, su jadni. divna, gledaj, gledaj, gledaj. Ko rahmetli Bruce Lee. Gledaj. Aj, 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 aj. Ljudi, nje, ona čim je se rodila, nje se babo Niti su odrekla. jedna noć. Gledaj, nje se babe Šerite svi odrekla. live, tapkajte A šerite, gledajte neće joj na biti zidu kikizer tam, svaka bude gledajte joj ovo, na možemo da zidu ga tam, slepamo, da mu oni skinemo te od dve jaja, pobede oni. i odosmo dalje. Paket, ljudi, pazi snajp, Mrace, pazi snajp, motorka, bačo, Rule. nemoj da Pazi zmaraš sa snajp, ljudi se, motorkom, bre. gde lebati. Ljudi, Rule, alo. Eto, Radoše, pustila sam. Tamo neko pozdrav. Ime ti na Alo. usni počivat, kaži mi to, Alo, duša. prf, prf.